Ovo su neki radovi koji zaista mi smo čekali godinama, pitanje da li bih ikad mogli rešiti da nije bilo ovog projekta. Ja bih iskoristio priliku i zahvalio se svima i na prvom mestu i gradonačelnici i na inicijativi i trudu da mi postanemo predstavnica kulture Srbije, dobijemo tu prestižnu titulu. Što tiče gradskog kulturnog centra, mi smo zaista mnogo toga dobili, kao što je gradonačelnica rekla, ovo su obimni radovi, oni praktično podrazumevaju rekonstrukciju cele zgrade, tu smo mi imali radove i ovde na prvom spratu, rekonstrukcija velike sale, studija, omladinskog kluba, kompletno nove sisteme i grejanja i drugih elektroinstalacija i drugih radova. Mi ćemo zaista i kao gradski kulturni centar i kao građani Užica moći da se ponosimo ovim prostorom, mi ćemo dobiti jednu zaista savremenu, modernu, opremljenu salu koju ćemo moći da realizujemo najrazličitije kulturne sadržaje i koncerte i projekcije filmova i predstave i svečane akademije, dakle izložbe, sajmove, dakle zaista jedan multifunkcionalni prostor i verujem da je 2024. godina u svakom smislu prekretnica u radu za gradski kulturni centar.